Vabbè, cane otter avevamo, vabbè. Čo je, bojnik je? A, ili kjen? Samo je pa na bolo. Neka je tinja ovdje kad se nije u komisku. Pa se nije. Bolje? Pravi kjef tukaj na brzak. A? A? Ooo. A da ne se otkači ga gemelake. Opa. Čekaj, čekaj, čekaj malo da ga pati. Ooo. Ooo. Evo je to mesto. Ovo je malo. Vojnik. Lepoto moja najuva. Tuga se golemite vojnici. Ovo je to. Ajde pile, šivaj. Ćao, djeci. 3-0. Pa na istakle si stao. Evo, gled. Tad ćemo ga znam mjesto kako gleda od ovdje, kako ću vam sve tamo. On mudir. Da ćemo, to si je to. Tad si ga znaš mjesto od ovdje. Ne, da ga imamo. Kao ću se vleći, pa sam nema. Gole, sve znam. Ja ću kaj idem, ne? Znam se, što dobro. Izvini mnogo. Koliko imam baterije ovdje? Uglavnom tome je pobolj. Da bi vam kukava da li gole. Ja pa ne bi zelo da ne gole. Opa. Se vitka nekako. Kao kif? Ha? Kao kif. Ha? Gole mi samo da se ne. Hm? Un golem de cabello. Dale, golem. Un golem es un idiota. ¿Qué? No sé si es un ignore. ¿Qué le ocupa? Gevrek, gevrek. Ha? Ja, kaj ima pole, kaj ti gozi. Če brzo. Kako ne? Tako gore. Neko ti je ko ruka. Thank you.
Ne je toliko. Hajde, majster, bo. Ne je toliko gore, mamo. Se blizu. Evo ti je prvo tak. Oni prajke. Bez razi. Mi se lizva drugi paket, kaj se? Ne se prefača? Ne može je prefatiš? Dobro, mi se preza prvi dan, ko na striko. Koji će pati jedna golema riba. Evo od kaj je mrenata na striko. Doma i čistena. Ne, brate mi. Sam napravo bilje. Pa nije mi se to to. E, moj Bože. Ne, mene mi se dolgi racet. Na Darko mu se kratki racet je zato. Izlijela. Ajde. Ne, malo. Ajde, lepo. Ajde. Gule mi da rastete. Sve se navak. Sve takvi gule mi da gledate. Ne. Nema se da mučim jer ima. Zostavamo u mrežu. Lele, lele, šo skupna onda. A? Kuka me jata. Ajde, ajde. Ćao. Ajde, drugave. Ćao, džaci. Ćao, džaci, prvaci. Ovo mi bojim se, ubrom. Ona klenda je mama, krab dve vrše. Ne znam, golem ekranke vidim još ovaj, ali na ovoj ne može. Po, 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 po. Po, po. Ne ponavljam na prvo, ali? Rimo ve. Moram da se skrijem dok mi je jako sunce. Kuka mu zastana je prijatelj. Na dare i kuka mu i sebe sam reni kada ovaj sran. Mama, mama mi. Ne nećeš, nego ne slediš. Ne mene. I gizberka. Ha, ha, ha. A? Aaaa. Ne dojde? A, ve na glava mu padna od uzgora. E, pa što da ne?